Pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Prave stvari, moje ime je Svetozar. U današnjem videu pričamo o ugljenim hidratima i spremamo krompir koji ne goji. Upotreba namirnica bogatih skrobom se dugo vremena izbegava jer se smatra da one debljaju. Namirnica koja je bogata skrobom, a većina ljudi izbegava, je svakako krompir. Ali verovali ili ne, najbolje gorivo za vaše telo je upravo skrob. Krompir, pasulj, testenina, hleb. Jedite integralnu testeninu, integralni hleb i nećete imati nikakav problem sa gojaznošću. Međutim, šta je sa krompirom? Krompir u svom izvornom obliku ne goji. Zapamtite to. Krompir goji zbog načina na koji se obično sprema. U obliku pomfrita, u prženu ulju, pečenu rerni sa dosta ulja, maslaca, preliva raznoraznih i tako dalje. Upravo je ta dodatna masnoća, a ne sam krompir, ono što deblja. Nasuprot onome što mnogi veruju, nama je u ishrani potrebno manje belančevina, a više skroba. Složeni ugljeni hidrati koje nalazimo u voću, povrću i žitaricama osiguravaju izvore energije koji čisto sagorevaju i povećavaju izdržljivost organizma. Ukoliko zasnivate vašu ishranu na ovim namirnicama, vaše krvne žile će biti čistije, a vaše telo zdravije. Pogledajmo, na primer, stare fotografije naših rođaka. Možemo da zapazimo da su svi bili vitki, retko ko je bio gojazan, a oni su se hranili upravo složenim ugljenim hidratima, znači pasulj, krompir, grašak i tako dalje. Jako malo su nosili belančevine. Naravno, bili su i fizički aktivniji nego što smo mi danas, ali to ne menja činjenicu da je naš organizam mašina na ugljene hidrate, a ne na belančevine. Ugljeni hidrati u svom izvornom obliku ne goje. Nešto sasvim drugo je prerađena i rafinisana hrana iz prodavnice. Tu nastaje problem zato što rafinisane namirnice imaju manju zapreminu od integralnih, a istovremeno imaju povećanu kalorijsku koncentraciju. Zato je jako lako da čovek unese previše kalorije. Nije isto kada vi spremate krompir u vašoj kući ili kada kupite onaj smrznuti u kesici. Takav krompir je problematičan kako god da ga spremate. Zato danas spremamo krompir na jedan potpuno zdrav način koji ćete moći da jedete bez bojazni da će vas ugojiti, a pritom krompir će vas zasititi i time vas sprečiti da posegnete za nekom masnom i kaloričnom namirnicom. Idemo na recept. Oljuštimo i sečemo krompir na kriške. Izručimo krompir ovako na neku krpu, da ga malo obrišemo, da ne bude vlažan. Stavimo ovako jednu činiju. Ovdje ima kilogram krompira, oko kilogram i 100. Sada stavimo malo soli, ovako prstohvat, a možete i bez soli. Dodajemo 3 kašike palente. I 2 kašike kukuruznog brašna. Jedna kašičica aleve paprike. I sad to lepo promešamo. Sad ovako na papir za pečenje poređamo krompir. Nemojte ga izručiti, nego ređite ovako jedan po jedan, to brzo ide. Bolje ovako, zato što kada se izruči, onda hoće da spadne sve sa njega. Kad smo poređali, ovo što nam je ostalo ovde od palente i brašna, to isto pospite po krompiru. Da se još malo zalepi. Ovde ne treba ulja da ide uopšte, znači bez ulja, ali ako baš hoćete da stavite malo ulja, stavite 1 do 2 supene kašike, znači čisto onako malo. Znači evo ovako. To je to, ništa više. Sada to ide u rernu na 220 stepeni, oko pola sata.
Evo ga tačno posle 35 minuta. Kao što sam rekao, nemojte dodavati ulje, a ako već želite malo da dodate, dodajte 1 do 2 supene kašike. Eto, dragi prijatelji, ovo je jedan od mnogih načina na koji možete da spremite krompir, a da bude zdrav. Inače, krompir koji teži oko 140-150 grama ima oko 80 kalorija. Dakle, kao što sam i rekao na početku, krompir kao krompir nije problematičan. Problem je način na koji ga spremate i ono što jedete uz krompir. Obično se uz krompir jede neko meso, znači masno nešto, neki raznorazni prelivi, sosovi i tako dalje, a krompir kao krompir u svom izvornom obliku nema puno kalorija, neće vas ugojiti, čak naprotiv, vrlo je poželjano ishrani. Ako želite da saznate više o zdravoj ishrani, zdravom životu, lečenju bolesti na prirodan način, posetite sajt detoxcentar.com, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Pozdrav!